Evo, pa skrivi. Evo, sad ćemo se spuštati. Ovo će biti žestoko. Snijegu. Pjela je nam jednu pjesmu s Jackie. Ti spremni? Sad sam ja na redu. Ja sam spreman. Ja sam spreman da ovo odradim. Nemo ti za mnom krenuti. Ovo će biti opasno. Pica je zle. Sram na gure, sam sliza, da ne znam je zapisio. Hoće ovaj dečno da idemo ili nećemo? Ima šešir na stazi pa moramo čekati. Sad će ona meni čeka, viš da me čeka onda. Sad će mi izbaciti. Idemo. Hello.